prolećno uređenje stana najbolji je način da se rešite stvari koje vam ne trebaju. Kupite sve što vam treba uz Addiko Cash kredite, uz brzo odobrenje i bez troškova obrade do 30. juna. Datum plaćanja rate kredita birate sami. Preuredite svoj dom uz Addiko Cash kredite. Addiko Bank, gde je 2 plus 2 jednako 4.